Pozdrav svima, ovdje Milan. Danas nastavljamo s igranjem Craft World. Evo, čim su počeli napali su nas goblini. Ovaj goblini vas napadaju da bi vam krali stvari. Ajde. Ooo, šta je bacio? Vidimo. Ovak su ubili. Gdje mi je baza? Evo ovdje. Prošli put kad sam završio video, evo, 6. nivo. 2 krampa. Dobro, morat ću napraviti još 2 kreveta. 1 ili 2 kreveta. 1, 2. 1. Ovo zapušim rupe. Tako. Napadaju. Reading. Sad ću vidjeti. Ajde, samo stoji tu. Može će ti doći. Napad. Tako. Ju, vidiš šta je sve pokrao. Mališ. Lopuž. Šta je ovo? Ovo me treba kramp. Evo imam kramp. Pogubi to. Ovo je mi trio. Tako. Savi srce. Ovo drugoj setnice. Znači, imam za sekiru. Više nema ni kamena. Znači ću morati za kamena iskopati. Tako. Gdje je krevet? Da ga stavim. Rekao sam da ćemo u ovoj epizodi majnati, a kad su već došli goblini, ajde da ih se reši. U ovoj epizodi, znači, rešavamo se ovih goblina. I to je kad sam izašao iz... Kad sam prestao da snimam i da izađem iz igrice, vidim ono merdevine, one kakve goblini stavljaju. Tu je jedan krevet. Napravim još kreveta. Tu je jedan. Tako. Tek, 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 tek. Cip, cip, cip. Cep, cep. Tako. Evo ga. Tako. Gdje započnemo ovo? Malo mi ga dobro svaću da popravim. Evo što se smori. Šta si ti neki bol? Imam drveta, imam kamena, imam svega što mi treba. Gotovo, uništeno. Vidimo koliko imamo još vremena do kraja, imamo još dosta. Dobro zapušiti samo tu rupu, a dobro za malo. Tu se svi odmorili, sad mogli bi da u napad na goblin. Sam rekao da napadajte. Evo sad tebi da stavim samo tvoju opremu. Sad svi imate. Evo sad ću vam napraviti i poklop. Tako. I tebi još jedan. Znači, tebi oklop,
I tebi oklop. Eto, sad imate svi oklope. Sad u napad. Skapaj to. Pa ćete onda moći napasti. Sad. Ajde, kopajte. Nešto nije u redu sa goblin. Dobro ovo. Sada napad. Ubili su ga. I sad napad na njihovo selo. Ljubimo ovog njihovog vođu. Tu portal da otvorim. Evo, a šta su ovi preplivavali da smo mogli lepo kroz portal da dođu? Dobro, nikad ne razumijem ovaj dvar. Evo zombi. Eto ga. Nasipajte to, pod njega nasipajte to. Eto ga, zašto sam dobio. Evo napadam. Napadam. Eto sad sjedi tu. Tako. Samo ubije. Eto, šta sam sve ovdje dobio sad. Nešto novo. Perje. Od kokoške, ono što smo ubili. Koja napad? Koja nas? Pogledit ću ih. Tako. Zatvorim. Evo imam sad ovaj mač. Ovo je jač. No. Kud bataš dole. Sad ću morati, svaki put kad se pojaviš morat ću da ostavljam vrata zatvoren. Sada da napravim ovo. Da počnem sa kuvanjem. To. Cooking pot. 1 ugalj. 4 drveta. I 1 ova šerpa. Eto ga. Da uzmem ova. Umjesto ovoga imam previše ovih vrata. Ovdje dole će biti za zanatstvo. Ne daj me da dole da napravim. Porušimo ovo drveće. Evo, rekli smo da ćemo u epizodi majnati, ali ipak smo ove gobline, posljedno imamo puno vremena da kopamo, pa ćemo zato da malo ovoga da kuvamo. Evo, postavili su, sad ću da napravim nešto, da vidimo šta može. Napravit ću 2 pržena jaja. 2. Tako. Ili neku drugu hranu osim jabuka i borovnice. Koliko još imam da... Vremena imam. Basic structure. Napravit ću XR. Ako nemam baš nešto pretjerano. Eto ga, gotovo. Basic iron working. Sad sam otključao. Super, farming. Nije težak ovaj farming. Nemam kukera, pa zato ću ovako. Wooden wall. Sad ću napraviti ovako. Možda brzo mi napravim nešto drugo. Aj, skupljajte. Evo, ovo će biti kraj za ovo. Kraj ovog videa. Hvala što ste gledali. Pogledajte ostale epizode. Lajkujte, subscribeujte, šerujte. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi koja će izaći sutra ili danas Roblox. Pa vidimo, puno sreće, hvala što ste gledali i vidimo se.